Zatim, u Skupštini se govorilo o novom zakonu o sprečavanju nasilja. Nasilje nije samo fizičko, ono dođe obično na kraju. Neki koji su baš o nasilju govorili u Narodnoj skupštini, dakle našoj skupštini, sve su uradili sem što, eto, batine ne dobismo kao gledaoci. Zato sam imala potrebu da sa vama podelim jednu priču. Napravili su je članovi organizacije E8 u okviru kampanje Budi muško. To su mladi ljudi koji na različite načine skreću pažnju na sve ono što povređuje ljudska prava. Zove se, a mi smo i tako nazvali, Dragi tata. Ima veze sa onim što ostavljamo iza sebe. Molim vas, poslušajte i pogledajte. Dragi tata, samo hoću da ti se zahvalim što si pazio na mene, iako još uvek nisam rođena. Znam da se već trudiš više nego Superman da zaštitiš mamu tokom trudnoće. Ali moram da te zamolim za jednu uslugu. Upozorenje. Radi se o dečacima. Rodit ću se kao devojčica. Što znači da kad budem napunila 14, dečaci iz mog odeljenja će me već nazvati kučkom, droljom, kurvom i raznim drugim imenima. Naravno, to je samo zezanje. To je nešto što momci rade. Tako da nećeš brinuti. I razumem to. Možda si ti radio isto kad si bio mlad, pokušavajući da impresioniraš svoje drugare. Sigurna sam da time nisi mislio ništa loše. Ipak, neki to neće shvatiti kao šalu. Ali nisu devojčice te koje ne razumeju šalu, već su to neki dečaci. Već do moje 16. godine par momaka će mi zavući ruku u pantalone. I to kada sam toliko pijena da neću moći ni da stojim na nogama. Iako sam rekla ne, oni su se samo smejali. Smešno je, zar ne? Kad bi me video tata, bilo bi te sramota što sam toliko pijena. Nije ni čudo što sam silovana u svojoj 21. godini. Silovana na putu ka kući u taksiju koji je vozio sin Lika s kim si išao na basket svake subote. Lika koji uvek pričao prostačke viceve o ženama. Ali to su samo vicevi, jel da? I ti si se smejao. Da si znao da će me njegov sin silovati, ne bi ti bilo smešno. Ali kako si mogao da znaš? To je samo još jedan tip sa glupim forama. To nije tvoj problem. Ti si samo bio ljubazan. Ali njegov sin koji je odrastao uz takve viceve je postao moj problem. Konačno sam upoznala onog pravog. I tako si srećan zbog mene, tata, jer me on stvarno voli. Pametan je, ima super posao, bavi se rekreativno sportom, isto kao i ti, tata. Ali jednog dana ne znam zašto prestao je da bude onaj pravi. Možda preteruje. Ali jednu stvar znam u sebi. Nikada ne izigravam žrtvu. Vaspitana sam da budem snažna i nezavisna žena. Ali jedne noći mu se sve skupilo. Posao, krediti, venčanje koje se približavalo i rekao mi je kurvo. Kao što si ti jednom nazvao devojku u srednjoj školi kurvo. Drugog dana je to ponovio, trećeg je samo udario. Mislim, stvarno sam preterala, umem i ja da budem kučka nekad, ali mi smo i dalje najbolji par na svetu. I tako sam ponekad zbunjena jer volim ga i mrzim ga i nisam sigurna da li sam stvarno učinila nešto loše. I onda jednog dana me je zamalo ubio. Sve je postalo crno. Diplomirala sam, zaposlila se, porodica i prijatelji me vole, vaspitana sam, ali nisam mogla da predvidim da ovo može da mi se desi. Dragi tata, ovo je usluga koju tražim od tebe. Jedna stvar uvek povlači drugu. Zato molim te, zaustavi to i pre nego što ima prilike da počne.
Ne dozvoli moji braći da oslovljavaju žene sa kurvo, jer one to nisu. Slušajući njih, neki mali dečak može da pomisli da je to istina. Nemoj da prihvataš uvredljive fore koje govore sumnjivi tipovi na basketu, pa čak ni od prijatelja. Zato što iza svake šale se krije neka istina. Dragi tata, znam da ćeš me zaštititi od tigrova, lavova, automobila, oružja, od svega toga. A ni za trenutak se nećeš uplašiti za sebe. Ali, dragi tata, ja ću se roditi kao devojčica. I molim te, učini sve što možeš da to ne bude za mene najveća opasnost od svih. Šta god da su nama ostavili, šta god da ćemo mi ostaviti, drage tate, budite muškarci. Eto.